Dobrodošli u Farm, u deo medijskog prostora u kome vas vodimo u svet srpskog sela i savremene poljoprivrede. Naše ekipe su prethodnih nedelja krstarile Srbijom i u ovom 1120. izdanju vam donose odgovore na sledeća pitanja. Šta je moglo da se vidi i sazna na sajmu poljoprivrede u Novom Sadu? Zbog čega je postalo najbitnije pronaći pouzdanog kupca kada je voćarstvo u pitanju? Kako je Zornića kuća iz Barajeva postala lider seoskog turizma u Srbiji? Vreme je za talisman protiv divljeg sirka. Sponzor vesti Galenika Fitofarmacija. Na sastanku stočara i mlekara kome je posredovalo Ministarstvo poljoprivrede, dogovoreno je da se u naredna dva meseca neće otkazivati otkup mleka. Do isključenja pojedinog gazdinstva može doći samo ukoliko je prisustvo aflatoksina veće od dozvoljenog i ovo isključenje je moguće samo dok su toksikološki nalazi mleka loši. Posle pregovora sa predstavnicima poljoprivrednih udruženja, vlada Srbije je uvećala neke od subvencija i usvojila nove mere. Jedna od najvažnijih je da će svima koji su se prijavili za davanje po hektaru biti isplaćeno 18.000 dinara. Ova subvencija uvećena je duplo jer je prvobitan ukupni iznos bio 9.000 dinara. Poljoprivrednici kojima je već isplaćeno prvobitnih 9.000 dinara, razlika će biti dodatno isplaćena u narednom periodu. U ministarstvu naglašavaju da svi koji su se već prijavili ne treba da podnose dodatne prijave. Ministarstvo je pomerilo i krajnje rokove za podnošenje prijava za subvencije koje su trenutno u toku do 12. juna. Ukinuta je naknada u visini od 50% za odvodnjavanje u ovoj godini. Ova naknada će u potpunosti biti ukinuta 1. januara 2024. godine. Jubilarni 90. po redu sajam poljoprivrede u Novom Sadu održan je od 20. do 26. maja, gde je svoje biznise i svoje kolekcije imalo priliku da širokom auditorijumu predstavi više od 1100 izlagača. Zemlja partner ove godine bila je Italija, a čini se da ipak i pored brojnih komentara da je manifestacija izgubila svoj stari sjaj, kada je bila jedan od važnijih događaja u ovom delu Evrope za poljoprivrednike. Iz godine u godinu veliki broj posetilaca, bar i znatiželje, možda i podsjećanje na neka davna vremena, prošeta izložbenim prostorom Novosadskog sajma. Kakvi su utisci izlagača ove godine, saznajte u narednoj reportaži. Čini se da su srpski poljoprivrednici ostali možda i ponajviše sentimentalno vezani za manifestaciju, čiji je sam pomen izazivao divljenje mnogo dalje od Srbije. Jer dolazak proleća oduvek je naše paore i farmere asocirao na setvu prolećnih kultura, rad u njivama, ali takođe i poseta Novom Sadu. Izlet do drugog po veličini grada naše zemlje, druženje sa kolegama, razmena informacija, ali i spoznaja noviteta u agraru privlačile su reke ljudi decenijama. A onda je došla modernizacija. Činjenica da sada svaki poljoprivrednik iz bilo kog kutka planete može da sazna šta je novo, kolike su cene i kakve su tendencije u poljoprivredi, takođe sumnjive odluke organizatora, dovele su do toga da je značaj ove manifestacije opao. I da je trenutno najveći adut ovog sajma ipak navika koja je ostala još iz davnih vremena. Mnogo stvari se godinama menjalo, nešto na bolje, nešto na gore, ali zaštitni znak sajma ostale su grdosije od mašina koje čim zakoračite na otvoreni deo, obrušavaju se na vas. I mišljenje mnogih je da je to danas i jedina zanimljivost i da najveći broj posetilaca voli da dođe, pogleda nove traktore, kombajne, isproba njihovu udobnost, a retki i da pazare ono što im je potrebno. Nažalost, iz godine u godinu svedoci smo korone, svedoci smo rata u Ukrajini, svedoci smo nuklearnih kojekakvih priča, svega ovoga i sve to unosi strah ljudima i prosto ja verujem da postoje ljudi koji imaju novac, ali nemaju ni snage ni volje da ulažu u poljoprivredu. Znači, situacija je takva i odmah se oseti na prodaju mašine, na prodaju svega. Sva ta neka nesigurnost u društvu oseti se na prodaju. Firma Stefan iz Arilja, kao što je i poznato, specijalizovala se za prodaju voćarskih traktora, a čini se da su možda oni i prvi na izvoru informacija kakvo je raspoloženje proizvođača voća iz zapadne Srbije. Ako je gledati po svim ovim najavama, što ako čujete, a verovatno čujete u društvu, na medijima,
joj, kišna godina, cena maline će biti loša, svi kukaju, već kukaju, ništa se nije desilo, ali kukaju. I onda očekujete, možete verovati, kakva su naše očekivanja, nikakva. Znači, subvencija nema, loša cena maline, loša cena, šljive nema, zakačili mrazevi, trešnje nema, ovoga nema, ovoga nema, tako da očekivati neku prodaju u ovoj godini, jedino ako nas spasu neke subvencije, nadamo se da će biti u toku godine. Možda srpski poljoprivrednici nisu preterano raspoloženi kako se trenutno sezona odvija, ali zato je na sajmu firmu Stefan sačekalo nenadano iznenađenje. Što se tiče prodaje, zanimljivo je da puno ljudi ima sa strane, iz nekadašnjih ovih jugoslovenskih bivših republika. Mogu vam reći i pohvaliti se da smo prodali dobar deo traktora u Republiku Srpsku, Bosnu i Hercegovinu. Crna Gora isto je lepo radila ove godine i Makedonije čak nekoliko priključaka i traktora. Sektor agrara značajno je pogođen kriznim godinama koje smenjuju jedna drugu. Počelo je naravno sa nezaobilaznom koronom. Došao je rat u Ukrajini, a sa njim i velika poskupljenja svih inputa u proizvodnji, a to se definitivno osetilo i u prodaji mehanizacije. Situacija u prodaji mehanizacije je takva da je akcija svaki dan. Znači, prodaje nema preterane, tako da svaki dan gledamo što više da se spustimo, marže su se spustile, da li kupili na sajmu ili kupili u redovnoj prodaji, svakako kupce željno očekujemo i dobit će najbolju moguću cenu u svakom trenutku. Situacija je i dalje teška što se tiče repromaterijala i nabavke traktora i mašina uopšte. Međutim, poučenim nekim iskustvima iz prethodnih godina, mi smo već robu poručili prošle godine u septembru, novembru, da bi ih imali u ovom trenutku. Tako za robu koju već imamo na stanju i koje znamo da je na spisku kod proizvođača da se pravi, mi nemamo problema. Radi se o nekim specifičnoj robi, specifičnim mašinama koje nemamo trenutno nalagirano, niti u planu proizvodnje. E to se čeka i kod nas do 6, 7, 8, čak i do godinu dana. Ova priča je samo uvod u izveštaj sa ovogodišnjeg sajma i kakvo je trenutno raspoloženje kod mnogih prodavaca mehanizacije. U narednim epizodama Farme bavit ćemo se malo vedrim temama, uglavnom iz stočarskog dela, i to kako se postaje šampion u govedarskoj i ovčarskoj proizvodnji. Galenika Fitofarmacija preporučuje. Zasadi jabuke se nalaze u fenofazi intenzivnog porasta plodova. Ovo je ujedno osjetljiva faza kada je neophodno obratiti pažnju na zaštitu od prozokovača bolesti i štetnih insekata. Česte i obilne padavine, kao i dugo vlaženje lista, stvaraju povoljne uslove za stvaranje infekcije prozokovačem pegavosti lista i krastavosti ploda jabuke. Iz tog razloga je neophodno da zasadi budu pod depozitom fungicida. Za zaštitu u ovoj fenofazi, kompanija Galenika Fitofarmacija preporučuje primjenu preparata Galileo ili Kardinal. Galileo je preventivni fungicid koji efikasno suzbija prozokovača pegavosti lista i krastavosti ploda jabuke i odlikuje ga teže spiranje kišom. Kardinal je fungicid koji praktično ima trojako delovanje u zaštiti jabuke. Efikasan je u suzbijanju prozokovača pegavosti lista i krastavosti ploda jabuke, prozokovača alternarijske pegavosti lista jabuke, pritom pokazuje supresivno delovanje na fitofagne grinje. Pored zaštite od prozokovača pegavosti lista i krastavosti ploda jabuke, neophodno je nastaviti sa zaštitom od prozokovača pepelnice jabuke. Za zaštitu od prozokovača pepelnice jabuke, stručni tim kompanije Galenika Fitofarmacija preporučuje primjenu preparata Belatrix. Belatrix je novi proizvod od ove godine u proizvodnom portfoliju kompanije Galenika Fitofarmacija. Veoma je efikasan u suzbijanju prozokovača pepelnice, a primenjuje se i u suzbijanju prozokovača sladišnih bolesti jabuke. U toku je piljenje larvi prve generacije jabukinog smotavca. U cilju suzbijanja larvi jabukinog smotavca preporučujemo primjenu efikasnog preparata Triton u kombinaciji sa preparatom Tonus koji će efikasno suzbiti i maga jabukinog smotavca, ali i biljne vaši koje se u ovom periodu mogu naći u zasadima jabuke. U zasadima breskve i nektarine je u toku obavljanje ručne prorade plodova. Ručna prorada plodova je redovna pomotehnička mera koja se obavlja u zasadima breskve i nektarine i ima za cilj visok procenat prve klase.
Međutim, mehaničkom proredom se prave povrede na biljkama, a to su mesta gde prouzrokovači bolesti mogu stvoriti infekciju. U cilju saniranja rana nastalih prilikom mehaničke prorede plodova, preporučujemo primjenu preparata Metod 480SC, koji ujedno suzbija i prouzrokovače šupljikavosti lista. Obilne i česte padavine utiču na brz porast plodova i stvaranje mikrorasprslina, pa može doći do stvaranja latentnih infekcija gljiva iz roda monilinija. Za zaštitu od prouzrokovača monilioza i prouzrokovača pepelnice preporučujemo primjenu preparata Akord. Za zaštitu od štetnih insekata, posebno breskvinog smotavca, preporučujemo primjenu preparata Triton. Pomenutoj kombinaciji preparata ne treba dodavati okvašivači. Obilne i česte padavine, kao i velike oscilacije temperatura, uticale su na poremećaje fizioloških procesa u voćarskim zasadima. Kako bi došlo do stabilizacije fizioloških procesa, bržeg porasta i čvrstoće plodova, kompanija Galenika Fitofarmacija preporučuje primjenu kombinacije preparata Activec Gold i Foligal Fit CalMax. Activec Gold je preparat koji u svom sastavu sadrži sve makro i mikroelemente neophodne za porast biljaka i aminokiseline koje su biljnog porekla. Activec Gold utiče i na bolje delovanje pomenutih preparata u zaštiti. Foligal Fit CalMax je preparat na bazi kalcijuma koji utiče na bolju čvrstoću i razvoj plodova. I ne zaboravite, pravovremena i preventivna zaštita je ključ uspeha u zaštiti bilja. Talisman broj 1 u Srbiji. Efikasno suzbija uskulisne korove u kukuruzu. Talisman, prvi srpski herbicid registrovan u Evropskoj uniji. Dokazan kvalitet. Galenika, fitofarmacija. Scout. Pravo rešenje za širokolisne korove u kukuruzu. Scout. Vreme primene do 8. lista. Galenika, fitofarmacija. Scout. Udruživanje u Srbiji, kao što ste godinama imali prilike da vidite u našoj emisiji, predstavlja svojevrsnu tabu temu. Srpski poljoprivrednici definitivno jesu vredni, imaju znanje i veoma kvalitetne proizvodnje, ali složnost i zajednički nastup na tržištima nikada nas nisu krasili. Stoga priča sa juga naše zemlje predstavlja raritet, ali i dokaz koliko koristi sa sobom nosi zajedničko delovanje. U rubrici Vremeplov podsjećamo se priče o Radanskoj ruši. Meni je ovo peta sezona kako radim u Radanskoj ruži. Imam 30 godina radnog staža, bez posla sam, žena sam, 60 godina imam. Niko me ne bi primio ovih godina. Mnogo mi znači ovaj posao da mogu da dopunim do penzije. Divota je raditi sa ovim ženama, mi smo kao jedna porodica. Puno mi znači. Radim od pre 4 meseca ovde. Meni puno znači. Sa moje 39 godine ovo mi je prvo zaposlenje sa osiguranjem. Ljudi su jako fini, prijatni. Žene sa kojima radimo uvek učimo nešto novo. Od septembra, 3. septembra sam počela da radim. Tražila sam posao, ovde sam se obratila. Ljudi su me lepo prihvatili. Osigurana sam. Prvi mi je posao za moje 37 godine. Ovo su samo tri od 30 žena koje život nije mazio i koje su, kada su već izgubile svaku nadu, našle posao i počele da primaju platu u socijalnom preduzeću Radanska ruža, koje su zajednički osnovali jedno ovdašnje udruženje žena i opština Lebane. Rade ono što znaju, zimnicu i slatku i slanu po tradicionalnoj recepturi iz ovih krajeva. I uglavnom su to žene, kad kažem, marginalne grupe. Tu prevashodno mislim na osobe s invaliditetom, na samohrane majke, na žene koje su korisnice socijalne pomoći, na žene iz ruralnih sredina. Po prvi put, kažem, u ovoj godini smo mi, u stvari kroz preduzeće smo uspeli da uposlimo žene koje dolaze sa sela. Manjkavost čitave ove priče oko socijalnih preduzeća i
konkretno posla kojima se mi bavimo jeste to što je sezonski posao. Ono što jeste naša misija, to je da se na kraju negde, ne znam, kroz godinu, dve, tri, obezbedi da ovo preduzeće radi 12 meseci, odnosno 11 meseci, a da samo jedan mesec imamo neki odmor. Osim ovih 30 žena koje su pronašle stalan posao, Radanska ruža bila je spas za mnoštvo malih seoskih gazdinstava u brdima oko Lebana, koja nisu bila konkurentna na tržištu. Tu smo mi napravili jedan koncept koji liči na zadrugarstvo, u stvari nije klasično zadrugarstvo, ali smo mi uspeli da oko sebe okupimo mala gazdinstva sa kojima smo potpisali ugovor o kooperaciji, koji su u početku kod nas dostavljali sirovinu sa svojih manjih parcela, jer oni nisu bili konkurentni na tržištu, udaljeni su od pijace, oni ne mogu sa cenom da budu konkurentni od većih, mnogo većih proizvođača istog proizvoda. Tako su oni bili vrlo zadovoljni time što su našli stalno tržište za sebe. Zimnica iz Lebana radi se potpuno manufakturno, na starinski način, te količine koje izlaze iz ovog pogona nisu velike i sve teže pokrivaju troškove poslovanja. Zbog toga se Radanska ruža okreće ka organskoj proizvodnji koja će im omogućiti da postignu višu cenu svojih proizvoda. Prvi korak na tom putu bilo je prevođenje u organiku nekih seoskih domaćinstava sa kojima imaju kooperantske ugovore. Mi smo nosioci sertifikacije, oni su naši kooperanti u grupnoj sertifikaciji, gde se nadamo da ćemo sledeće godine, koja nam je treća u periodu konverzije, da dobijemo sertifikat i da će povrće koje oni proizvode, a to je 18 vrste povrća, dobiti i voća, izvinite. Dobijemo svi zajedno taj sertifikat da je naše povrće organsko, što nam naravno otvara mnoga vrata. Iako ta gazdinstva tek ove godine izlaze iz perioda konverzije, prvi kontingenti sa organskom zimnicom iz Lebana već su stigli do kupaca u Austriji. Nažalost, sirovinu smo morali da uvezemo iz Makedonije. U Srbiji tako, eto, manjka, toliko je zdravog zemljišta, toliko je nezagađenih voda, toliko je krajeva gde nema industrije, ali mnogo je malo poljoprivrede koja se orijentiše ka toj organskoj proizvodnji. Po definiciji, socijalno preduzeće posluje kao privredni subjekt kome primarni cilj nije ostvarivanje profita, već zapošljavanje teško zaposlivih kategorija stanovništva i kao takva uživaju veliku pomoć države u većini evropskih zemalja. Srbija trenutno nema ni zakon koji reguliše tu oblast, te se rukovodioci Radanske ruže u praksi suočavaju sa brojnim problemima, a prvenstveno u sferi propisa o socijalnim davanjima koji destimulišu zapošljavanje. Mi smo, na primjer, imali slučajeve da nam dolaze žene iz marginalnih grupa koje u startu kažu da ne žele osiguranje. To je već problem. Mi smo pravno lice, radnicima treba da budu osigurani. Zašto ne žele osiguranje? Pa zato što je, recimo, primjera radi, ona samohrana majka i ona dobije za svoja dva deteta kao samohrana majka pomoć države 14-15 hiljada dinara. Samim tim što bi mi nju prijavili, odnosno ona dobila osiguranje, ona bi izgubila tu pomoć. Je u stvari njihovo iskustvo da država ih tera da oni idu da rade na crno, da ne bi izgubili tu pomoć. Jer ona može da radi, da se odrekne te pomoći jedino ako je neko ponudi platu od 50.000, što je u našem regionu naravno nerealno. Zna se prosek plate na jugu Srbije kolike, na jugoistoku Srbije kako god hoćete, to je daleko ispod proseka, onog proseka plate koji se promoviše negde gore na severu i u Beogradu. Iako je rad u socijalnom preduzeću skopčan sa silnim problemima, Predrag Stošić, stručnjak zaposlen u Razvojnoj agenciji Leskovca, ni trenutak nije oklevao da ga zameni za direktorsko mesto u Radanskoj ruži. On svoj posao opisuje ovako. Mnogo sreće, radosti i mnogo lepih trenutaka. Mnogo problema, mnogo rada, mnogo uloženog vremena, neizvesnosti u samom okruženju i u samom poslovanju. Ali kažem još jednom, i to stalno ponavljam, prosto rad
sa ovim ženama i njihova sreća kada krenu da rade i kada dobiju svoju prvu platu je nešto što ne može da nadoknadi nikakav novac, a sa druge strane pruža, kažem, nemerljivo zadovoljstvo i sreću. U 2018. je ovo socijalno preduzeće iz Lebana imalo priliku da učestvuje u medijskom projektu koje je njihove proizvode uveo na police jednog lanca hipermarketa. To im je dalo neslućeni vetar u leđa. Mislim da se isplatilo. Mislim da smo uradili dobru stvar time što jesmo ušli u taj hipermarket jer smo dobili neku dobru reklamu, a samim tim što se nalazimo na policama nekog hipermarketa, mnogi ljudi su videli i čuli za nas, tako da će nam to, čini mi se, olakšati posao i prodaju i obim prodaje, a samim tim i nova zapošljavanja u narednim godinama. Sam verovao baš da je toliki uticaj elektronskih medija. Znači, pre emitovanja emisije o nama, naša prodaja je bila skoro nikakva. Ja iskreno nisam bio nimalo zadovoljan. U nedelji nakon emitovanja emisije, prodaja se u tim marketima povećala za 400%, znači 4 puta. I taj trend se nastavlja i dalje. Iako se teško bore da prežive na surovom tržištu, te im je pomoć potrebna i od države i od nas kupaca, u Radanskoj ruži misle i na one kojima je još teže. Stoga su pred Novu godinu pola tone svojih proizvoda donirali Sigurnoj ženskoj kući u Beogradu. Da je plasman robe najbitnija stavka poljoprivredne proizvodnje, oduvek je bilo jasno. A čini se da je sa brojnim kriznim situacijama prethodnih godina to najviše na svojoj koži osetio voćarski sektor, a pogotovo uzgajivač jabuka. Korona pa rusko-ukrajinski rat doneo je brojne probleme voćarima širom naše zemlje, čije su proizvodnje najviše zavisile od ruskih kupaca. Rusi su danas postali kupci koji traže daleko manje robe, a povrh svega čini se da je problem i sa naplatom isporučenih količina, što je veliki broj srpskih uzgajivača doveo u velike dugove. Ipak, neki su godinama imali drugačiju taktiku koja se danas pokazala kao najisplativija. Sljedećim prilogom vodimo vas u novi slankamen kod voćara koji, i pored svih tržišnih trzavica, uspeva da ostvari dobre rezultate svake godine i jedan je od retkih koji nema problema sa naplatom svoje robe. Naš današnji domaćin, gospodin Dragoljub Milovanović iz Novog Slankamena, već decenijama se uspešno bavi voćarskom proizvodnjom i mnogim mlađim kolegama daje primer kako se odgovorno posluje i pošteno radi. A dok je tako, imamo svi čemu da se nadamo. Međutim, početak ove njegove poslovne avanture nije bio jednostavan. Šta više, slobodno možemo reći da ga je ratni vihor primorao da uplovi u voćarstvo. Bombardovanje trebalo da krene, zakuvavalo se, hoće biti rata, neće biti rata. Ja sam bio momentalno u Nišu u to vreme. Tamo nije moglo ništa da se radi, a ovde sam zamenio kuću iz Hrvatske, koju sam tamo imao i došao ovde i pitam šta se tu radi, šta se može raditi. Kaže, najviše ljudi proizvode breskvu, nektarinu, jabuku, nešto malo kajsije i grožđe. Ali, kaže, grožđe od kad se zna za slankamen, čak ima i sorta slankamenka, je poznat po tome. Ja se odlučim da podignem jedan zasad jabuka, jedan bresak, a baš u onom najvećem jeku bombardovanja. Za našeg sagovornika predaja očigledno nikada nije bila opcija. I kada je bilo najteže, rešio je da svoju porodici pruži sve vrednim radom. I tako su površine pod voćem počela da se šire i došlo se do 10 hektara jabuke, 4 breskve i nektarine i čak 12 hektara pod vinovom lozom. Nažalost, život opet nije bio blag prema gospodinu Dragoljubu. Kada je izgubio sina koji mu je bio desna ruka, rešio da počne da smanjuje obim posla. Te je vinograd dat jednoj vinariji, a sa porodicom je nastavio da radi jabuku, breskvu i nektarinu. Godina je svaka sve teža i teža. Prvo zato što idem stariji, drugo što nema niko više da ti pomogne da priskoči. Svako to gleda svoj posao, pa i druga čerka i zeti. Oni imaju opet svoj posao. Znači, ne možeš ti od nekog očekivati nešto puno neke pomoći. Povremeno kad trebaš uzeti radnika i mogo si pre 2, 3, 5 godina naći.
Sada je to sve teže i teže. Radnika ima, svaki dan se nude. Ali kad pogledate koga god uzmete da radi, to nije radnik. Nije on došao da tebi napravi, da se okrene za sobom i da kaže aha, dobro, pa ovo smo mi danas napravili. Nego koliko je 2 sata, aha, 8 sati smo radili, toliko je moje novaca. Svi radi tog dolaze. Niko nije došao da kaže daj da odradimo, da zaradimo. Nego daj da uzmemo 2,5, 3, 4 hiljade koliko već provedu vremena. Ali i nema, nisu to kvalitetni radnici. I upravo to. Nedostatak dobrih radnika je tema o kojoj poljoprivrednici sve glasnije i češće govore iz godine u godinu. A kada se uzme u obzir da se mladi ne prijavljuju za ove poslove, sve je još tužnije. Sve stariji. Sve to starije. Kogod dođe nešto kad ja ne mogu sam da uradim sa mojom familijom, onda moraš nekog uzeti pa odeš i ti pomoći nešto mašinski nekom uraditi. To dobro odrade posao. I to su isto godišta tako. Ili moja, ili starija od mene, ili 5 godina ili 10 godina, najviše mlađi. Ovo mlado neće. Jednostavno, nije naviknuto na to da se mora raditi, da se mora radom zaraditi za život. Ipak ima nešto i dobro u svemu ovome, a to je praksa koju naš domaćin nikada nije napuštao. Pametno i fair poslovanje. I već 15. godina ja Univer Eksportu dajem robu. To je naš domaći lanac koji od mene uzme sve što proizvedem, što je u kvaliteti. I ja nekako ciljano i sadim sorte da bi imao za njeve markete. Tu sam ja u prednosti nad ovima koji su držali rusko tržište koje je bilo malo isplativije u ono vreme. Dinar 2-5 je bila skuplja kila i nije se toliko gledalo na kvaliteti i roba se prodavala. Ja sam i dalje ostao i kad je to tako bilo, kad je bila otimačina maltene za robu, za Rusiju, ja sam dao Univer Eksportu. I Univer Eksport je mene ostavio kao dobavljača već 15. godina, ali ja njih 15 godina nisam izneverio ako napravim ugovor i ciljam neku proizvodnju od 60 tona, 70 tona breskve i nektarine. Ja njima dam toliko. Ja ne dam nekome koji je došao i kaže treba mi sad daću ti 5 dinara ili 10 dinara više. Ne radim to i tako je to ostalo. Tu je ta neka tajna poslovanja. Kada imate sigurno kupca sa kojim je izgrađen odnos poverenja, onda nema problema ni sa naplatom. Nažalost, mnoge kolege našeg domaćina ne mogu da se pohvale time. Puno je tu bilo od nekih drugih kupaca koje su dali 5 dinara više, daju, uzmu na tovare i odjednom nema novaca. Prevari ovaj, prevari onaj, prevari onaj, sve redom. A ja sam 15 godina na sve jedan dinar što sam isporučio robe naplatio. To je jako bitno. To nema bolje. A sad da odete vi u Slankamen kod voćara i da pitate, komšija moj, koliko ti nije platio? 3 miliona. E sad vi za 3 miliona, koliko je on mogao da otplati rata kredita koje mu je propalo? Za ono što je on dobio neki 5 ili 10 godina veću cenu dinar 2. Znači nije jako puno kod ljudi su ostali bez toga da im se plati. Kažem ja da je to kriv možda taj izvoznik, ali se u društvu sistem poremetio i nikakve garancije i oni jednostavno ne mogu naplatiti. S obzirom na činjenicu da je poljoprivreda fabrika pod otvorenim nebom, interesovalo nas je kako gospodin Dragoljub uvek ispoštuje svoje ugovorne obaveze. Pa radio sam ja i u arendu i sad radim u arendu. Jedne godine mi je breskva izmrzla, ja sam odmah 5 hektara breskve uzeo u arendu. U zakup, pa sam radio da ispoštujem ugovor. Znači, ja ono što pravimo neki okvirni dogovor, prošle godine smo pravili okvirni dogovor, to je neka planska proizvodnja, koliko bi ja trebao proizvesti, koliko njima treba za njeve markete. I to je jako dobro, zato što se tačno zna kud ide, zna se koga, ono što kažu, vatam za gušu ako ne plati. Poznati kupac je jako bitan. Nema ništa važnije. Važno je proizvesti dobar proizvod.
A šta mislite vi sad dobar proizvod proizvedete? Imamo mi ulo hladnjaču, ovde 3000 tona smo napravili prvu ulo hladnjaču u Slankamenu i mi čuvamo do juna, jula meseca jabuku. Ako je u njoj dobra roba, a nema kupca, džabe što je ona dobra, ne možemo ništa napraviti s njom, nego ide u prikolice i na smetlište. Ili neki 15 dinara za rakiju ili 20 dinara sad, ako bi se dobilo. Ali to ne pokriva cenu proizvodnje i cenu čuvanja. Cena čuvanja je otišla jako puno, duplo. Struja je otišla duplo gore. Radnici u zadruzi je otišli duplo gore. Zbog svega toga, preporuka ovog iskusnog voćara je da bi trebalo da pogledamo kako Italijani i njihove zadruge funkcionišu. Mi smo se čudili kad smo rekli da kad kaže od 2 do 5 hektara najviše po domaćinstvu imaju Italijani, ali najvećim delom od 2,5 hektara. Ali svako to domaćinstvo iz domaćinstva rade u firmama za platu od koje žive. I oni kad oberu, oni daju u zadrugu, u to udruženje njevo, dalje je zadružna briga kad će prodati. On ima 3 cene. Sada, na početku, do nove godine, posle nove godine, 3 etape, 3 cene. Nema veze kad su oni izdali. Ne može neko, kaže, ja ću moju jabuku čuvat do maja i dobiću najvišu cenu. Nema u maju ko da je kupi. Jer je toliko količina koja ne može da povuče tržište. Znači, moraš je rasporediti, imat kupca od početka berbe pa do kraja sezone jabuka. Nama je sezona jabuka 22. još uvek. U 23. dokle godine isporučimo, do kraja 6. meseca. Tako da, u 6. mesecu kad dođe, više tržište ne može da povuče, nema izvoza. Šta drugo ostaje, nekada gledaš kako ćeš se najbolje spasti, nekog proizvođača, prerađivača naći i tako. A mesto da smo imali planirano, kuda ćemo to od momenta berbe? Pa ćemo u berbi, u obično čuvanje, običnu hladnjaču stavljati, pa onda u ulo hladnjaču i kako ćemo koju komoru otvarati i kako ćemo iz koje komore davati. Mogli smo mi praviti ugovori i sa Delezom i sa Lidlom i imati lanaca koji povlače dosta količinu i može se napraviti. Ali jednostavno to nam fali, fali nam menadžment. Tako reći, boljim poslovanjem čini se da bi se došlo do rešenja mnogih problema koji poslednjih sezona posebno opterećuju naše voćare. Nadamo se da će se u godinama koje dolaze praksa oni koji to bolje rade od nas usvojiti. A do tad da upitamo kakva je bila ova proizvodna sezona i čemu se nadaju voćari. Kad je trebalo da krene cvetanje, bubrenje pupova, došlo je do nekog zahlađenja i zmrzavanja. I dole na onom početku parcele, 400 metara niže, je došlo do izmrzavanja i dođemo mi, proneo se glas, kaže smrzla i breskva i nektarina i jabuka. I stvarno ja dođem i pregledam da vidim šta se dešava. Vidim ja ima tu crni pupova i presečem jedan, presečem drugi, sve crno, svi ti centralni. Ja rekao, gotovo je, nema od roda ništa. Pogledam bresku i breskva isto tako. Ali sve u svemu je dobro prošlo, morao sam i raditi proredu. Bresku sam završio proredu i nektarinu, tako da bilo je manje za proređivanje, ali je ima dovoljno roda da je moralo i kod nje biti. Jabuka ne može, neka stabla ne mogu ni opleviti. Sad ću ići ručnu korekciju ponovo. Za jedno 5-6-10 dana već neki plodovi se vide koji će sami otpast, a koji će ostati, ali će morati ići ručno da se skidaju. Tako da bi trebao biti dobar rod što se tiče ove jabuke, breskve, nektarine. Kajsija nije izmrzla, kajsija je ostala, ona je bila precvetala i zametnuti plodovi u tom periodu, tako da i tu nije stradala. Nadamo se dobrom rodu. Da ne bi trebao da podbaci, što se tiče količinski. A kvalitativno ćemo se truditi da proizvedemo kvalitetne robe. Da
da marketi budu zadovoljni i kupci u marketima. Po svemu sudeći, bit će ovo dobra proizvodna godina za voćare. A kako će se ko snaći u plasmanu, vidjet ćemo. Jedno je sigurno, naš domaćin nastavlja kao i do sad. Ima zagarantovan otkup i ne planira baš ništa da menja, jer dobra praksa se ne napušta, reče nam. Drago mu je što je ljubav prema voćarstvu preneo i na naredne generacije i što im je stvorio dobru bazu da napreduju i da ne moraju kao mnogi mladi u potrazi za egzistencijom da idu u Nemačku, Norvešku, Island, što je postalo uobičajeno kao dobar dan, već da na svom parčetu zemlje pošteno rade i grade karijeru. I za kraj današnjeg druženja vodimo vas u etno kompleks koji je već godinama unazad lider kada je ta oblast turizma u pitanju. Dobrodošli u Bačevac i Zorinća kuću. U potrazi za daškom svežeg vazduha, potpunom tišinom, zelenilom gde god se okrenuli, odnosno parčetom raja za punjenje baterija, nekada su Beograđani morali da putuju i po par sati. Na svu sreću, zahvaljujući jednoj vrednoj porodici, kojoj ideja i entuzijazma nikada nije manjkalo, mnogi naši sugrađani pronašli su idealno mesto za odmor duše i tela na svega 40 minuta od svog doma. A ta oaza mira koja se prostire na 7,5 hektara i koja je nazvana Zornića kuća, otvorena je za goste pre tačno 15 godina. A kako je priča krenula i odakle ideja za ovaj vid turizma koji tada nije bio rasprostranjen u Srbiji, otkriva nam glavni protagonista ove priče, gospodin Elvis Zornić. Mi smo najpre se bavili tekstilom i onda smo mislili na vreme promena da će selo imati perspektivu, što nismo daleko otišli od toga, tako i jeste. Ne baš onom pravcu koju smo mislili, mi smo prvo mislili stočarstvo u prvom planu i mi smo imali najpre dosta stoke, više nego sada. Ali smo ujedno obilazili sajmove i ovakva domaćinstva od Slovenije, Hrvatske, pa do Francuske, mogu da kažem slovno, bili smo na sajmu Perpidu u Parizu, tih 2002. do 2007. 8. godine, Mađarska, Nemačka. Gledali smo sve te razne farme i videli smo da tamo ljudi, iako imaju dosta, te su farme, da kažemo, porodične, nisu znači velike kao ovde, kao sisteme, nego su porodične, česte su im i dosta, ali koliko god imaju te sve proizvodnje, da imaju subvencije od država dobrih u kojima se nalaze, uvek imaju neki svoj proizvod još koji plasiraju stoji. To im je uvek najsigurniji, da kažemo, novac. Da li imaju restoran u sastavu svom, da li u sastavu vinograda imaju svoj restoran, degustacionu salu, da li proizvode nešto od kože, da li proizvode od mleka, da li proizvode od mesa. Svakako, retko koje domaćinstvo koje se bavi poljoprivredom nije imalo dodatni izvor prihoda. Onda je to nama dalo ideju da i mi trebamo da, pored, da kažemo, konkretno proizvodnje stočarstva i ratarstva se bavimo i seoskim turizmom i da se posvetimo restoranu, odnosno da kažem tu bazu prijatelja koju smo imali u potpunjenju sa Berdo koji je na pola sata od nas, a na mestu na kom se nalazimo, Bačevac u Barajevu, zaista na obroncima, na početku, evo na početku Šumadije, što su Brdo, dakle kreće Šumadija. Iako su naši domaćini poreklom iz Sjenice i Crne Trave, rešili su da poslovnu avanturu započnu baš ovde, u Bačevcu, na obodu Beograda. I kako nam rekoše, nikada se nisu pokajali zbog izbora lokacije. A potvrdu da su doneli najbolju moguću odluku dobijaju iz godine u godinu iznova. Danas ljudi nemaju više vremena za kraće odmore od 15-20 dana, imaju, ali tako. Češće ritam života, posla, rada kojim se bavimo, nameće nam taj city break ili ja bi za moje selo rekao village break. Na dan, češće na dan, dva ili tri, ljudi imaju mnogo više danas to puni baterije nego jednom 15-20 dana. Nemaju vremena da u 15-20 dana i treba im 7-8-10 puta toku godine da odu kad dan, kad dva, tri da se resetuju i da se vrate ponovo u taj svoj posao. Više ni posao nije od 6 do 2 i od 2 do 10, nego mi od 9 do 5 i zauzme da je jedan ceo dan zajedno sa porodicom. Vama treba nešto na jedan dan da se resetujete i vrate nazad. A onda je to jako dobro ako ste u blizini grada, da ne gube mnogo vremena na dolasku do vas ili odlasku od vas. Ima gostiju iz Barajeva i okoline, ali generalno su nam gosti Beograđani, gosti su iz Srbije,
najjači su Beograđani i stranci koji žive, rade i prolaze kroz Beograd i prolaze kroz naš kamp od maja do septembra, kada je sezona kampa. I još nešto sam htio da dodam, da uz to kako je nastalo i kako se širilo i kako smo radili i kako je to, da kažem, išlo ka selu, korona je dodatno podstakla seoski turizam. Mi smo mislili kada je počela korona da je to kao svako, znači nismo znali šta nam se dešava, pretrpeli smo ogromne gubitke pre dve godine, zaista smo pre, nismo znali šta radimo, gde su velika tumbanja, radi, ne radi, da vam napomenem, kada se vikend nije radio, a mogli se radim danom, mi nismo ni tad radili, jer mi vikendom kad nemamo posla, mi radim danom nemamo šta da radimo. Mi smo bili zatvarali kad su restorani u gradu radili, jer oni radi od ponedeljka do petka, mi od ponedeljka do petka nemamo posla kao što imamo vikendom. I onda smo, da kažem, eto iz takve, da kažem, nazovite nesrećem, ostali smo svi zdravi, što najbitniji ili najveći deo nas, ali proisteklo je došlo do nekog novog doba, da ljudi traže selo, da se kupuju više placevi, prave se kuće, mnogo više, ja već vidim i znam po gostima da je trend živeti već sada u Barevu, na Kosmaju, u Beljini, a raditi u gradu. Ono što Zornići nikada nisu napuštali je navika da konstantno osluškuju potrebe gostiju i učenje direktno iz prakse, a ona im je pokazala kako mogu da budu mnogo efikasniji. Zato od ove sezone Zornića kuća radi drugačije. Ako pogledate, grubo trend u svetu je 4 dana raditi, 3 dana odmoriti. Nemo su to i papiri pokazali. Mi subotom nedeljom zaista imamo dosta posla i tražimo uvek mesto više, a upiremo radnim danom kada nemamo dovoljno posla, otvaramo veliki kompleks, on svako mora da radi na nivou održavanja i životinja, ali pozvati sve te zaposlene da svaki dan dođu, da svaki dan skuvaju, da svaki dan i da održimo namirnice svežim, da otvorimo bašte, a za ne velik broj gostiju, mislili smo da je bolje raditi 4 dana, 3 dana odmoriti. Mi sada radimo četvrtak bez gostiju, radimo pripremu, svi dođu i rade pripremu, tada nam stiže roba. Sa 90% obavljača smo uvedeni četvrtkom stiže roba, ako ne četvrtkom petkom, a imamo i dežurstvo u sredom ako treba da neko primi robu. Četvrtkom smo svi tu spremamo, kuvamo, slažemo, petak, subota, nedelja, da pokušamo da primimo veći broj ljudi. Mi sada, ako shvatite koncept, ne očekujemo, da kažem, te pune efekte u ovoj godini, nego očekujemo sledeće 3 godine i mi idemo postepeno, širimo kuhinju, širimo nove, pravimo nove bašte, ali gledamo da ljudi jednom drugom ne sede i dišu za vrat, nego da ima, širi se koncept, znači, najprej je bio koncept restorana, pa instalacije, pa štala bara, a sad imamo svoju poslastičarnicu, potvrdimo svoju vinariju, pa idemo na nove sadržaje, jel, na svoj rasadnik. Ono što je sigurno je da je ovo etno domaćinstvo pravo mesto za sve uzraste i baš svi su dobrodošli. Najmlađi i najslađi gosti svake godine dobijaju nove sadržaje za igru, a tu je i organizovana zabava sa animatorom. Za one malo starije tu su konjički klub i zoovrt koji uvek ima neke prinove, a posebno drago mesto gostima u poslednje vreme je jedna poljana. Zornić kuća radi po principu rezervacija, ne ograničavamo svoje goste sa satnicom, ali oni sede unutra duže vreme. Gosti koji dolaze, a nemaju naviku da naprave rezervaciju, postoje je čep, čekaju da se zameni mesto, onda smo otvorili taj bar, a i otvoreni za vreme korone smo mislili da kad su oni kafići u gradu radili to go, pa da i mi radimo to go, prodamo tu, da mogu na livadi, hvala Bogu, korona je prošla. Znači, ovde ljudi dođu, čekaju u redu za piće, dobiju pejdžere za hranu, kad je hrana gotova, dobiju hranu, sami uzmu piće, sami uzmu hranu i gore na pikniku. Da kažem, oni koji čekaju tamo restoran, oni u stvari popiju piće, ali sve više ove 2-3 godine ljudi imaju koji dolaze baš s namerom na piknik deo, tu uživaju, tu su sasvim u skladu sa prirodom, kontrolišu svoj budžet, svoj novac, ne moraju da potroše u restoranu. Če odgovorno garantujem da četvoročlana porodica može ovde da prođe sasvim korektno za 5-6 hiljada dinara dnevno da prođe ceo dan. Znači da pojedu salatu, kolač, sladoled, da popiju 2-3 pića, znači možete prođeti za 50 euro na ovakvom mestu. Za Zornića kuću nadaleko se čulo i zbog vrhunske gastronomske ponude. I onaj koji jednom proba nešto iz njihovog jelovnika, redovno se vraća da obnovi gradivo. Ono što sigurno mogu da garantujem je da ćete dobiti kvalitetnu uslugu i jako čist restoran, čistu hranu iz čiste kuhinje. Ukus su različiti. Mi se trudimo da prodamo do najvećeg broja čula našim gostima. I nadam se da tome u dobro meru uspevamo. Normalno, uvek će neko naći da bi volio da ide ovo i da je neko da stvarno vide ono, ali eto, naša ponuda je ponuda i cele Srbije, znači sirivi su i cele Srbije, od Stare planine do
preko Sjenice do Vojvodine. Pršute, suđuci, već znate, ćevape pravimo mi tradicionalne sjeničke, pazarske. Teletina, jagnjetina samo sa planina. Svake godine zanimamo jelovnik za određen broj jela, ali one standardne stvari, sač, ćevap, pršuta, mezetluci, pita ispod sača, to je uvek broj jedan i to se ne menja. E sad je vreme za jednu informaciju koja će sigurni smo obradovati mnoge ljubitelje odmora u prirodi. Za vaš prelazi ću reći premijerno konac i prilaz u Magvil, odnosno za 37 vikenda koliko radimo od 1. marta do 14. novembra, gosti će moći da kupe svoju nedelju u Zorniće kući. Neko bi rekao da je to kao time sharing, ja bi ga nazvao drugačije. Time sharing je drugačije koncipiran, vi date pari, čekate se nešto desi. Kod nas su ljudi par puta iznevereni u pogledu na taj time sharing. Kod nas uzimate nešto što već postoji. Znači, Zorniće konice već postoji, možda koriste odmah i ne prodajem ih na 100 godina. Jer danas ljudi ne znaju da će biti za 20 godina. Mi dajemo, iznajmljamo tu nedelju na 5, 10 ili 15 godina. Znači, svako ko nema novca kupi kuću ili nema uslova ili ne bi hteo da se mlatari, da svaki vikend kosi, da sprema roštelj, on kupi jednu, dve ili tri nedelje u Zorniće kuće, mi o tome vodimo računa, a on za popularne novce to kupi i ne vodi računa o ničem. Prvi 50 ima 5% popusta. Ko kupi ove godine, a pogodnosti i renovirane sobe, a i sad su one jako u dobrom stanju u Zorniće kući, i bazen od sledeće godine, a uzimo da koriste u ovoj godini, još 5% popusta. I koncept spajanja više sobe ili više nedelje donosi još popuste. Čuli ste sve. Ukoliko i vi želite da budete deo ove fantastične zajednice, javite se Zorniće kući od kraja maja, kada počinje prodaja. A do tada poslušajte šta naš domaćin ima da kaže o ćilimima, kojih na ovom imanju trenutno ima preko 300 i koji unose toplinu u svaki kutak ovde i pričaju posebnim jezikom. Ćilimi su imali svoju šaru, priču. On se nije samo tkao tako kako danas ljudi vide neke ruže ili neke čikice, on ima svoju priču, svaki on znakovni, on se nekad kao u tuzi, on se nekad takao u sreći, on se kao za slavlja, za krunisanje kraljeva, imate čuveni ćilim za krunisanje koje se darivo prilikom njihovog ustoličenja. Ćilimima su ljudi trgovali, ljudi kada su imali slobodnog vremena, žene, kada nisu bili u polju, one su tu vunu obrađivale, plele, sve što projedu vremena, to im je bio najveći garant da će imati neki novac. Planiramo da u nekoj, da kažem, bliskoj budućnosti otvorimo i muzej ćilimarstva i tkanja. Kod nas su ćilimi u piknik zoni. Uvijek su postavljeni, imamo i viška ćilima koji ljudima zatreba i da znate, dobar deo ćilima i ne izlažemo. Ono što mislimo su vredniji, da su čuvani, dobili smo ih na poklone, kupili smo ih. Čuvamo za taj jedan dan kada planiramo da otvorimo taj muzej ćilimarstva i da pokažemo svu tu, da kažem, šarenolikost i svu tu blagodet koju je iznedrila, koja se iznedrila Srbijom, Balkanom, širom prostorom. Kada sve ovo čujemo i vidimo, jasno je zašto je Zornića kuća postala lider seoskog turizma u Srbiji i zbog čega je već deceniju i po pravo mesto za sva dešavanja. Dragim domaćinima želimo da nastave da nižu uspehe kao i do sada, a vas gledaoci pozivamo da iskoristite sunčane dane koji su pred nama i uživate u čarima Zornića kuće. To bi bilo sve što smo vam pripremili za ovo izdanje Farme. Ukoliko ste nešto propustili ili pak želite da se podsjetite nekih reportaža, na raspolaganju su vam naš sajt, YouTube kanal, Facebook stranica i Instagram profil. Do narednog viđenja želimo vam sve najbolje.